Ja! Ajde, deda. Ćao drugari, dobrodošli u video. Slobo, dobrodošli u video. Hoćeš da pričaš nešto danas? Pa hoću koji uvek. Malo, ja. Malo. Malo, ali kako kažem, ti kad kažeš malo... Ali glupo. Da. Šalim se, zato što mi kažu, a ja kad Sloba sa mnom u videu, onda mi kao gledam u vas, pa njega zapostavljam i onda gledam u njega i kao ne tražim potvrdu. Da, ne gledaš u mene, nego gledam u ljude. U ljude. Da, za danas je trebao da bude neki drugi video, nemoj to da radiš. Neki drugi video, bombastičniji, što sve zanima i što će izazvati još veći haos nego ovaj što je izazvao sa podstanarima. Buru na internetu. Pa da, mogu misliti kakvi će komentari biti, ali ovo moramo da snimimo, da prokomentarišemo šta ste vi nama pisali na ovaj naš video o podstanarima. I da završimo serijal o podstanarima sa četvrtom epizodom, četvrtim videom i to je to. Da završimo uopšte tu temu i verovatno ako bude neki komentar koji je, da ne kažem, glup ili neosnovan, neću odgovarati. Mogu samo da pinujem pa svi da vide, onda da bude prvi, pa onda vi pišite odgovore. Ja sam izvukla neke konstatacije ovde, pitanja, komentare vaše, pa ću ajde da krenemo odatle. Za mene? Da nije bio neki maslačak? Pa nema maslačak. Evo ovako. Aj počet ću s njim, on mi je, ja mislim, juče dao kao... Nisam se ja iznervirala uopšte, ja sam već navikla na te komentare. Ja kažem, mene ne može iznervira komentar i ako mi nismo u pravu, može mi iznervira tako neka glupost. I onda Bauštelac kaže, kod mnogih je tako kao da se ne plaća. Niste jedini, renovirate i idete dalje. Šta se tu proseravate? Pa mislim, ne proseravamo se, nego pričamo iskustva. Poenta videa je da pričamo iskustva. I onda on kaže, ja radim 13 godina kod jednog gaze koji ima 18 zgrada, renoviranje stanova, svega se nagledam, dosta puta sam i povraćao i dan danas povraćam. I vidiš da ti nije lepo kad ti uđeš tako u neki stan i onda nama komentariš. Znači, mi delimo iskustva. Nije, da ne ponavljamo opet tu ružnu reč. Pa niko nije pravio video na tu temu, zašto da napravimo video? Iz iskustva pričamo, znači eto, delimo iskustva. A ako je tebi proseravanje, paljba, ćao. Sam mu lepo rekao. Pa dobro, ajde. Mislim, znaš, čovjek radi te poslove i vidi šta se Ne znam ko se proserava, tako da... Pa dobro, daj, nemoj da ponavljaš reč, jer ne volim nego aj pročitam. Onda kaže Nada Vukajlović, sami ste krivi, ako nije plaćena kirija, odmah van, tražiti svoje, njega ste mogli isterati. Zašto se u Ontariju, konkretno ili u ovom delu Ontarija to dešava? Dešava se zato što je mnogo ljudi primljeno u državu, u Kanadu da uđe i ti ljudi nemaju gdje da žive. Znači, vlada Kanade vodi svoju borbu sa kanadskim beskućnicima. Zamislite kad bi oni reagovali, ja mislim ne razumem zato što sam ja u poziciji stanodavca, ali to je zato što ne reaguju. Kad bi oni reagovali na prvu i izbacivali tako iz kuće, pa ulica bi bila puna, znači i Kanađana i imigranata i svakakvih. Ja mislim da je to razlog zašto ne reaguju na prvu. Mislim, generalno zemlja je uređena. Pa dobro, da bi mogli malo da pojačaju kontrolu, trebali bi, mogli bi, ali jednostavno neće. Pa neće, zato što im tako više odgovara. Njima više odgovara da nama plate dug i oštetu i sve, nego da taj neko završi do kraja života na ulici, jer to ih skupo košta. To jako skupo košta, tako da znači vlada prolongira. Oni ne plate jedan mesec dok ih ti daš na sud, čekaš 3 meseca da dođeš na sud. Ako se stanar ne pojavi, odloži se sud za još mjesec dana i onda kad se stanar pojavi, obeća da će da plati neki deo i tako se vrtiš u začaranom krugu, dok bi došao do ovog šerifa. I onaj primjer koji sam vam dala, da je žena dala 4000 da izađe iz kuće, znači to su ljudi, Kanađani koji su oboje radili u tom momentu kad su dolazili kod te naše prijateljice da iznajmljuju kuću, čovjek je radio u ovde, ne znam kako se zove firma, kao kod nas elektrodistribucija. Platu ima, znači ekstra veliku, ali jednostavno plaću i presto da plaću. I šta ćeš ti? Nikad ne znaš ko će da ti plati i šta će se desiti. Da. Da se obratim Ned Borovac, mislim, nema potrebe mi pišete da lažem. Ja ne lažem, ono što kažem, to je to. Ja sam uvek rekla što kažem, stojim iza toga, a nešto ako nisam sigurna, kažem nisam sigurna. Kaže, ne lažite za cenu goriva, pred 25 godina je gorivo bilo 56 centi, možda ste pogrešili, samo da vas ispravim. Nema potrebe me ispravljate.
Čak sam opet sama u sebe posumnjala i otišla na internet i našla da je gorivo čak u Misisagi, grad koji je prometniji od našeg i skuplji za život, je cena goriva bila 56 centi. Nema potrebe da me ispravljate i ne lažem. Mihajlo Dimitrišin, slažem se sa vama, Kanađane ni po koju cenu uzimati za podstanare. Mi smo imali problema i štete 30.000 dinara plus renoviranje naših stana. Dolara. Pardon. Mi smo iz Alberta i ne možeš izbaciti podstanara, naročito ako ima zdravstvenih problema. Pozdrav i sretno u budućnosti. Znači, ne pričamo gluposti, evo čovjek je, znači mi smo za nepune 3.000, a on je za 30.000 dolara i plus renoviranje. Da, to kad dođe do suda, posle 2 godine dođe do suda, onda se oni vade. Pa platit ćemo, pa bolesni smo, pa nemamo posao, pa ne. I onda im sud još kao... Mislim, to se može traje jako, jako dugo, do 3-4 godine dok sud ne istera na čistac. Da je bila sad neka velika cifra dugovanja i veća šteta išli bi, ali ovako da trošim živce i vreme koje ne mogu da vratim, ni živce ni vreme... Ne isplati. Mislim, ne isplati se, stvarno, ajde. Niko nije crkao, nismo se razboleli, nije ništa, ajde. Neka buteli smo, stvarno smo hteli da čisto i drugi se ne zeznu, ali ajde. Neko drugi će možda posle nas. Sandra Jovanović kaže, možda sam zlobna, ali pošto su otišli, ja bih odmah zvala tog njenog gazdu i sve ispričala, da vas je ucenila i pretila, a ipak ostala dužna. Predložila bih mu čim njemu krene da duguje, da je zajedno tužite. Ne bih ja digla ruke, nema šanse, pa makar još toliko para izgubila. Pa znači, eto, nisu pare manje više nego živci i vreme da se izgubi. A prva stvar, mi ne znamo gde ona ide. Ona nije dužna nama da kaže gde ide da živi, niti znamo mi. Mislim, viđamo mi njenog sina, ide u istu školu sa našim sinom. Šta da idem, da ga pratim, da vidim gde će da uđe, u koju kuću. Mislim, gluposti. Našli smo mi njen sin, broj i sve. Ajde, neka bude tako i nek se završi tako. Ali mi ne znamo gde ona ide. Mi tražimo da nam kažu gde su pre živeli, pre nego kod nas, a gde idu oni to... A i ona je žena rekla da će me zove taj novi gazda i da mu kažem da je ona okej. I ako ne kažem da je okej, ona neće da izađe. Ali čovjek nije ni zvao. Mislim, verovatno ne bi ni ja rekla nije okej. Meni je u cilju da izađe. Da, da izađu. Pa da, šta ću, mislim, eto, to je možda ružno s naše strane, ali šta da radim? Pa tako svi rade, nije to... Ana Golubović kaže, vodu i kanalizaciju plaća vlasnik kuće, to je zakon. Vodu i kanalizaciju plaća vlasnik kuće ako živi u istoj... Znači, voda i kanalizacija je isti račun. Voda i odnošenje vode ili kako god se, otpadna voda. Ako živimo u istoj kući, možemo da delimo isto. A ako rentamo samo kuću, celu nekome, oni plaćaju vodu jer je troše. Ne može da plaća vlasnik kuće kad nisam u toj kući da je potrošim. Ali se dešava ako stanari u toj kući ne plaćaju vodu, taj dug s vode se prebacuje na porez za imanje i onda je to vlasnik kuće u obavezi da plati. Onda kaže opet Ned Borovac, gospodo, kako napravite ugovor, tako će vam biti jasno ko dan. Pročitaj nam ugovor sa njima pa da raspravljamo. Mislim, nema šta da čitam ugovor. Ugovor je oficijalan na oficijalnom kanadskom sajtu, državnom. Možete vi da pravite i ugovore i predugovore i posle ugovore. Znači, jednostavno, država im dozvoljava to da rade. I oni su našli rupu. Mislim, ne dozvoljava, oni su zvanično potpisali to, ali šta? Ne razumijem. Nigde u ugovoru ne piše ako ne plate 2-3 meseca rentu da moraju da izađu iz kuće ili iz stana. To nigde ne piše u ugovoru i... Piše da mora se plaći svakog prvog renta, ali mislim... Jednostavno, država je dala pravila i ne poštuje ta pravila iz nekih njima znanih razloga. Zoki Bor, što niste javili na ovom gazdi kad je izašla? Pa nemam ja broj, nije ona meni rekla gde ide. Niti znam gde ide da živi. Sanela Salja. Ja koliko znam sve popravke i renoviranje, te račune priložite kad radite porez i to vam se vraća. Jedino ako ne prikazujete primanje od izdavanja, onda je to nešto drugo. Ja godinama izdajem stanove u Americi, nisam imala problema, ali sad sam uzela firmu da to radi za nas. Oni uzimaju 10% od kirije i ako je neki problem, oni ga rešavaju. U svakom slučaju puno sreće vam želim u rentanju. Pa da, prilože se, mi smo priložili da što nije platila kao gubitak u biznisu. Da, to smo i rekli u videu, vi niste vas slušali, gledali. Jedino ako ne prikazujete primanje od izdavanja, onda je to nešto drugo. Prikazujemo i to smo rekli, znači u svakom videu da prikazujemo i sve i plaćamo, naravno, porez na to što zarađujemo više nego na godinu dana, naravno da prikazujemo.
I drago mi je zbog vas što nemate probleme, svaka čast. Ja Da, svakom želim super. da nema problema. Nadam se i mi da Da. nećemo imati problema. A što se tiče kad radite porez i to vam se vraća, ne vraća se sve. Da, Znači ne vraćaju se sve što ste vi uložili. samo jednostavno nemate primanje. A što se tiče duga, nemaš primanje za taj period. Manje prijaviš da si primio. Što se tiče renoviranja, vraća ti se 5%. Ma ni 5%. Ma ni toliko. Ma kakvi, nema tu Vi možete vraćanja ništa. da priložite to na taksu, ali ne vraća se Ma sve. kako. Evo ga Željko Anđelić. Možda je u Americi drugačije, Da. ne znam. Željko, pozdrav za tebe. Kaže, tu ženu što vam duguje pare možete tužiti na small claim court. Ne treba vam sin. Samo trebate znati tačno ime i prezime te osobe i tačnu adresu gdje sada živi. Da joj sud može uručiti poziv za sud. Pa znam joj tačno ime i prezime, ali ne znam gdje živi. Kako da znam gdje živi? Ne znam ni ti, Željko, gdje živiš. Željko je naš prijatelj tu i sa Nijagarinih vodopada. Mislim, ne znam gdje živi. Našli smo mi sin number, ali smo odustali. Svesno smo odustali. Rekli smo, ajde, neka i... Ma nećemo jednostavno za Ma. ovo. Da je 10.000, pa mislim možda da čak i da je 5-6.000 da je drugačija situacija, možda bi i jurili ovako za 2.500. Ma kako? Ma ajde, neću bre, trošim vreme, bre čovječe. Trošim vreme sa svojim decom i mužem i gdje ja hoću. Samo nemoj, sad ovako, Ivana Budimir, hvala puno na ovom savjetu. Evo, to meni recimo znači. Znači, ja stvarno ne bežim ni od kritike i volim savjete. Kaže, samo nemojte imigrante iz Sirije. Eto, ja ne bi razmišljala u tom pravcu. Najviše problema sam imala sa njima, a najbolje iskustvo sa bračnim parom iz Kolumbije. Eto. Imam Kanađane isto i za sad, osim što ponekad plate kasno, ne prave mi neke probleme. Ja ti želim da, eto, malo kasne i da ti plaćaju na vreme. Tako i naša krenula malo po malo da kasni, pa smo došli do... Jednu devojku iz Meksika sam imala, ona se iselila iz stana, a saznala sam tako što je kasnila sa Kirijom i zvala sam je uporno i tek posle 5-6 dana se javila kako je otišla kod dečka, iako po zakonu ovdje moraju unapred da jave, oni mogu da rade šta god im je volja. 5 godina se bavim stanarima i ne mogu. Znači 5 godina žena radi sa stanarima. Po zakonu im lepo u ugovoru piše da moraju da kažu mjesec dana ranije. Ne razumem šta on ti kaže, idem iz kuće, ne možeš šta, zakucaš vrata i ne možeš, plati mi mjesec i još tu sedi. Da. Oni imaju plaćenu prvu i zadnju i onda kažu Pa mora da najave da bi mi mogli da nađemo sledeće stanare koji će da uđu odmah. Znači, čim oni izađu, oni izlaze 31. Sledeći stanar se useljava 1. Zato smo mi žurili sa ovim Meksikancima, ali smo već imali gubitka sa njom na plaćanju. Mislim, moraju. Pa moraju, svašta moraju, ali neće. Pa svašta moraju, ali eto, gleda im se kroz prste. Ana Golubović, svaka čast, kaže, bila sam podstanar skoro 20 godina i nisam od gazde ni novu sjelicu zatražila. Ostavila sam stan lepši nego što sam našla. Svaka čast, tako i treba. Mislim, i mi kad smo bili postupali smo isto kao da je, čistila sam isto kao da je moje, nisam uopšte, pa tu živim, to je moje. Tako da, Lucija Vilovska, pretpostavljam. Proučite dobro zakone o iznajmljivanju stana. Koje su prava i obaveze stanara, a koje stanodavca? Ne može da je ozakonjeno da ne plaćaju, a da ne možeš da ih se rešiš. Ne može da naprave štetu, a da je ne plate. Oni su dužni da ostave stan u stanju kako su ga našli. Potpuno je ispravno, samo... Može. Nije da ne može. Znači, to se traje. Rekli smo u videu. Možete se vučite na sudu 2-3 godine i da izgubite više para nego što... Ona kaže da ne može, kao ona i misli da to je i ono što ja mislim da si čovek pa ne možeš da ideš da ne platiš. Sve može, vidite da sve može. I da vam kažem, Slobina je krivica, ja sam nije hteo da ubacuje još neke slike iz stana. Vidjeli ste slike u videu šta su oni ostavili, frižider, ne znam, nameštaj što su izgrebali oko prozora, zidove. I bilo je još par slika gdje su mačke se vršile nuždu, Slobo kaže da ću to da izbacujem. Neće da stavlja, ali imam i te slike, znači, verujte mi. Gordana Bunić kaže, jao Milice, ja se ismijah. Znam da je žalosno, a ne smešno. Pa mislim, mi se sad smejamo kad gledamo sami, šta ćeš? Ali to kad ste pričali kako sam otišla ispred nosa i javili da sada možete da uđete, znači haos. Pa da, seli oni u kola i pošli poruku, sad možeš, kaže, da siđeš, mački se smirio. Mi u neverici. Da. Pa ovi odoše bili. Ja kažem, ne idu oni, sad će ono da se vrati, možda otišla da odveze nešto. Ma sve spakovali, odoš. I mačke i sve. Kaže, ja sam podstanar u Austriji i nekako sve
sve se bojim zid kad dete isprlja i ako znam da će okrečiti, a kamoli nešto drugo da ošteti. Ne znam, ne bih nikada mogla tako da se ponašam prema tuđoj imovini. Sjajni ste i zanimljivi. Pa i mi isto tako, eto. Mi smo, kad smo živjeli tamo privatno kod te naše žene, i Medena ima običaj da češe brke o zid. I tačno je uvek taj jedan ćošak se tu greo i sad tu se skine farba i potamni onako i ono kad jede i posle. I to je meni stajalo na vrh glave, to sam farbala svakih mjesec dana taj ćošak. Mislim, glupost, isto sam se tako osjećala, ali šta će kad se ne osjećaju svi. Evo, Goga Petrović, 5000, još ste dobro i prošli. Moj sin u Hamiltonu ne može da izbaci stanare već godinu dana. Ne plaćaju rentu, zaista je strašno. Najbolje je ne rentirati nikom. Znači, evo vam primer, žena priča, znači ne može da izbaci stanare godinu dana čovjek. I ne plaćaju. Uredno što je, kažem. Najbolje je ne rentirati. Najbolje je ne rentirati i da mi možemo sad se širimo i da pravimo žurke svako večer u podrumu dole, mislim. To da. Ali nama to nije bila poenta. Mi kad smo kupovali kuću, smo gledali da kupimo da možemo da izdajemo. Znači, tako smo kuću gledali da kupimo. Jer neću da radim i da dajem pare za kuću i da nemam pare za život. Da nemam pare ni za šta, da moram moje dete da teram da ide da radi, da bi imalo za sebe. Jednostavno tako smo izabrali. Znači, nemamo potpuno svoju neku privatnost, mada je imamo. Da. Eto, ljudi su dole, ni to ni dolaze, ni ništa. Šta govorim, treba prvo pozovu. Tako smo izabrali. Znači, izabrali smo da se mi manje potrošimo i da živimo život, ali smo, eto, na uštrb toga dali nešto. Znači, ne možete. Pa i mi bi voljeli da uzmemo kuću i da nemam stanara. Ma normalno, pa ne može, ovo nam je prva kuća, ne može to i za te neke buduće planove, pa evo, znači mi podrum izdajemo za 1850, ovaj gornji deo bi mogli da izdajemo za 2100, 2200 i još mi imamo neke planove sa ovom kućom, ja, i sad mi da izađemo iz te kuće, eto, zamislite. Neki planovi, ali opet u perspektivi isplati se. Imali smo i sreće i mislim da nećemo da odustajemo od toga. Ma da, baš hoćemo, tako smo i gledali. Pa neću da idem na posao i da radim ceo dan da bi platila kuću, a da dođem u nju da prespavam. Pa ili da radiš 7 poslova. Pa da, a ne, ja se sad ozbiljno, ti se zecaš. Ili da ne mogu da izađem, da padne mrtvosana, ne mogu da izađem u dvorište da uživam u njemu. Pa šta će mi onda? I život i kuća, evo ti je, brate, i... Jasna Radulović. Da, izvini, ove kuće imaju jako dobru izolaciju. Što se toga, su to zidovi od drveta i to sve. Jedino odakle dolazi, ajde kažemo, neki zvukovi ili da se čuje kad neko priča ili mirisi da dolaze, to je sve kroz ventilaciju. Zato što svaka soba ima svoj otvor za ventilaciju, jedan je taj sistem i on cirkuliše kroz celu kuću. Ali ovako da je nešto, neki zvuk ili nešto da kroz zidove ne, jedino kroz ventilaciju. Ma da. Što se toga tiče. Ma da. Ma i oni pričaju španski, mi pričamo srpski. Ma poseban ulaz, nemamo nikakve dodirne tačke. Da. Jasna Radulović, bez stanara, bez glavobolje, manje para, ali manje stresa. Već smo objasnili, naravno, slažem se. Manje stresa, više onda radiš i ne uživaš u onome što imaš. I više stresa. Da. Ljerka Papić, u istinu puno zanimljiv video od prvog i ne mogu doći sebi zaštićeni na koji način da ih se istira, da im se isključe voda, struja ako ne plaćaju. Po meni je to totalno krivi pristup Kanade. Ne poštuju vas kao ljude, ljudi bez osjećaja, griže savesti. Sretno za dalje. Ne smeže im isključiti što smo rekli ni struju ni vodu, to su im osnovne stvari, još mogu i da nas tuže, još onda i mi njima da plaćaju. Da žive, da nam ne plaćaju i mi njima da plaćaju. Da. Ne smeše, moje mišljenje, zato što je Kanada puno ljudi dovela, imaju dosta svojih problema, znači tih puno ljudi imigranata rade dosta poslova koji bi možda Kanađani radili ili im je to izgovor, nebitno, znači imaju dosta kanadskih beskućnika. Kad bi izbacivali na prvu ko ne plati na mjesec dana, ulice bi bile, a već su dobili papire za stalni boravak, znači ulice bi bile pune. I to je njima onda skuplja investicija nego da oni nama otplate ako se dođe do suda i ko istera do suda. Da, ajde da objasnimo samo to o sudu i kako se dođe do suda. Znači oni ne plate mjesec dana pa onda obećaju platit će, a i kao ne plate uopšte celu ratu. I onda kao ajde
platit ćemo vam sljedeći mjesec i vi vidite da to već ne ide, ne plaćaju na vreme i onda ih šaljete na taj small claim court. Znači to je sud koji je za neke ta kao pitanja oko neplaćanja, manji neki sud, ja ne znam kako bi to bilo. Pa manje da, tužbe. Nije ono za neka ubistva ili, znači nije isti sud, naprimjer. Ili neko je nekom nešto radio, ovaj ga nije platio i tako za te stvari, ali taj sud u Ontariju je bio toliko zagušen sa tim slučajevima i sa tim stanarima, tužbama, kontratužbama, da se čekalo po, ne znam, godinu dana i više, lupam sad, i po godinu dana se čekalo od kad vi podnesete, znači, zahtev da idete na sud, da vas pozovu uopšte na sud. Evo, mislim, bukvalno je bilo zagušenje totalno, jer su svi koristili te neke, ajde kažemo, rupe. I onda vas zove, znači sud vas posle godinu dana vas pozove, zakaže vam za 3 meseca. I vi, znači, posle godinu i 3 meseca odete, on se ne pojavi. Postano da se ne pojavi. Pa sud kaže, pa dobro, ajde daćemo im još jednu priliku, ajde za 3 meseca. To je već godinu i 6 meseci, razumete? E onda, ajde, ovaj se pojavi, pa, pošto je to sud na kome možeš da se dogovoriš, kao on kaže, ajde, kao platit ću ti pola, pa sačekaj me za... I onda sudija kaže, pa ajde, kao probajte da se dogovorite, samo da bi vas, ono, kao... I onda on plati pola, pa opet... I to se tako vrti u krug. Znači, u nedogled. Jedino onda, znači, posle nekih 2 godine, kad sudija vidi stvarno, pa ovi, znači, zavlače na saj, kažemo ovo, ono, tek onda kreće u postupak, taj koji može da traje još ko zna koliko. A umeđu vremenu, kad stanar sazna da si ga stavio na sud, može da se izvineti i da ti ne plaća uopšte. Pa da. Onda drugi put dođu sa, od lekara, pa ja sam bolestan, pa nemam Znači, haos. U krajnjem slučaju smo srećni da je izašlo. I imam još jedan komentar koji je danas sam dobila i baš sam se šokirala. Znači, nismo mi glupi, ni Sloba ni ja nismo glupi. Znamo mi odakle smo došli, smo iz naše države, iz Srbije, istrenirani za sve i svašta. Kao što je Srbija i, kako se to kaže, i podmitljiva zemlja i mito i korupcija. Znači, nismo mi glupi. Ali smo izabrali put da idemo pravi put i pošteni put, jer mi imamo decu ovde. I da niko sutra moje deci nema kaže, pa mama i tata su ti bili takvi i takvi, to i to su radili, sad ti ispašta zbog njih. Na konto toga vam čitam komentar koji sam danas dobila, samo da ga nađem. Evo ga, samo da otvorim. Znači, nismo mi glupi, mi znamo šta se radi ovde u Kanadi. I šta ljudi rade i kako sve može da se radi, ali mislim, znači na video u kome se mi pričamo, ne žalimo, nego pričamo naše iskustvo sa stanarima da su nam manje više uništili stambenu jedinicu i da nisu plaćali i ja dobijam komentar. Ovo je BiH, tu BiH. Sad ću, i nije jasno pisano, pa ću pokušati da pročitam kako treba. Ontario je baš mesto koje se ne plaća 0 za život. Ako znaš da upotrebiš kako treba. Ako se zoveš Sloba iz Srbije, neka oni misle da se ti zoveš Petar iz Slovačke i kupiš ličnu kartu koja je falsifikat, pa onda ne ganjaju i vode na sud nekog duha iz Slovačke. Ja sam taj sistem upotrebio da oko 4,5 godine ni $1 za rentu nisam platio, a napravio sam kuću u Bosni, kaže. I na kraju su nam još kupili karte za avion kad sam im rekao da moramo da odemo, ali nam treba $5.000. Znači, verovatno on, žena i bar jedno dete za $5.000. Znači, to je čovek koji ima porodicu. Pa dobro, da. I onda kaže, Kanađani su glupi totalno, kupili nam novu Gantz kuću na Balkanu i platili karte za putovanje. Ma šta kažeš, a mi smo glupi, Pa kako si mi izmislio toplu vodu? Ja ne znam šta bi ti rekla na ovo. Pa ne znam, meni to... I onda sam ja rekla, prvo nisam znala šta da kažem, jer mi je toliki bes. Ja znam što ljudi rade i ja nemam ništa protiv da radi šta hoće i da vara koga hoće. To je svačiji izbor. Ali ti meni na moju, da kažem, aj po znacima navoda, muku koju ja pričam u videu, ti meni pričaš kako si ti nekog, da izvinete, zajebo. I onda ja njemu lepo tako malo se smirim na poslu, a o tome onako baš prodrmalo koliko ti moraš da budeš bezobrazan, bezobrazan.
I onda ja njemu napišem. Ako sam dobro razumela, ti si bio u Ontariju 4 godine, nisi plaćao kiriju stanodavcu pošto si imao falsifikovana dokumenta. I onda kada si hteo da se vratiš kući, rekao si Kanadi da ti plati kartu i oni glupi, po znacima navoda glupi, ti stvarno platili kartu. A ti si u međuvremenu sazidao kuću tu u Bosni na račun toga što nekome nisi platio kiriju. Miliciji Slobi, recimo. Nekoj miliciji, nekom Slobi nisi platio kiriju 4 godine. Ja kažem svaka ti čast, ja ti se divim kako si to smislio i uspeo. Pa ja misliš šta da mu napišem? Ja kažem, ovi Kanađani su stvarno glup naroda, glup od znacima navoda. Rekao, možda bi i mi tako nešto trebali da probamo, što da se mi mučimo i da radimo svaki dan i da imamo problema sa našim stanarima. I ja napisala i mi poglupavili kao Kanađani svašta sa nama. Mislim, šta da mu napišem? Ej, bre, zamisli šta on meni... I onda kaže, ja odgovara na to kad sam mu ja to napisala i kad su ga ljudi ispljuvali, to se zove kriminalac. Onda on napiše, ma ja si to 100% zajebavam i lažem. Nemam pojma zašto mi je to došlo do glave. Zamisli kao ja se šalim i baš mi je to došlo do glave da izmislim. Kao ja još živim u Kanadi i nikad nisam priliku da imam 1 mesec kao besplatno. Prosti, ako sam te nervirao, ne mogu ni zamisliti kako je tebi bilo. Pa mislim, te kad mu onda lepo odgovoriš, onda on, ali mislim kao izmislio i baš je izmislio ono što ljudi rade. Pa da. Ne znam, ako je on 4,5 godine za jednu kuću i vratio se dole, ako ima pravo da opet da dođe u Kanadu, okej, ali ja se ne vraćam dole bez 2-3 kuće u Grčkoj. A za to treba bar jedno 10 godina, tako da malo se zajedno. Pa nije to nego što ajde šta god da je radio i sad ako ima decu pa neće ni u toj Srbiji, ni u Bosni, ni u Hrvatskoj, možda neće biti sjajno za 15 godina. I dođe to dete na granicu u Kanadu pa ja bi da uđem, a ko je tebi tata? Pa on je onaj iz Bosne ili mi je onaj duh ili mi je Sloba iz Srbije, pa ne može, Sloba iz Srbije nije platio kiriju. Još su mu platili kartu da se vrati. A ne, on je ipak onaj duh iz Slovačke, pa ne možeš. A u krajnjem slučaju kako živiš u toj kući da razumem, ajde državu. Ajde, do negde mogu i da razumem, u države si uzeo para i to, ali da si ti nekom nisi platio 4,5 godine, to stvarno ne razumem. Tako da veliki pozdrav za tebe, uživaj u toj kući u Bosni. Nek ti je sa srećom. Eto, šta da ti kažem drugo? Ne znam šta bi ti rekao. To me onako, baš me onako danas... Pa nije me potreslo, ali mi je ono, znaš, prvo bezosjećajnost na naš video, takav komentar i još kakav je komentar, mislim. Ali sam lepo napisala kad sam malo bolje razmislila, mislim, nemaš ti tu šta s kim da se raspravljaš, ali zato kad mu lepo napišeš, onda se izvini. Tako eto da znate... Svašta se dešava ovde u Kanadi. Pa znamo mi šta se može da se radi, ali jednostavno ne biramo taj put. Eto, biramo ovaj teži put, da nemamo privatnost, da se mučimo s podstanarima, ali mi je mirna glava i uveče kad legnem da spavam ja sam mirna i znam da će moj dete biti tu. Da mu niko ništa neće reći na konto oca i majke. I ako budem išao iz Kanade, ako budem, ne znam, u Srbiji 2 godine, da mogu opet da dođem za Kanadu kad god mi padne na pamet. Da ne razmišljam da će neko da me zaustavi na ulici, da me pita, ček. Da, ili će ga pustiti u Kanadu pa prvu taksu kad bude radio, sedi ti bata ovde, kad odiš. To je sve super, da, svašta se radi, svašta, ali dok vas ne čepe. Ma zna bre Kanada, pa i da je se to desilo što je on uradio, pa on je jeftinije koštao Kanadu nego da je bio na ulici i da mu je cela porodica bila na ulici. Znači, pa nije Kanada glupa da mu plati kartu, pa samo bato idi. Izvoli kartu i ne vraćaj se više, platit ćemo ti put, samo idi, pa nije to ista priča kao i sa stanarima koji ne plaćaju. Evo ja ću ti platim da izađeš i više nemaš problema s budalom. Tako da ko misli da je Kanada glupa, neka misli, ali ako se ne vrati njemu, mislim da dođe na naplatu, doći će to, ništa se vi ne skirajte. Još sad kad se uvežu sistemi Kanada, Srbija, da, vrlo će to brzo da bude, ništa se vi ne skirajte. Ali o tome ćemo u nekom drugom videu, to nešto isto spremamo još. Što se tiče uvezivanja Srbije i Kanade, o tome ćemo pričati u drugom videu. U petak gledajte video obavezno, bit će bombastičan, dobit ćete sve crno na belo, tako da svaki komentar koji mi pišete da lažem neću odgovarati, ništa neću odgovarati, jer ćete imati crno na belo da vidite. Kako će to video da bude? To će da bude video... O čemu? O stanarima? Ma kakvi stanari, završavamo ovde. Da, 4 epizode. Da, možemo snimati neki kratki video, a kad Meksikanci odu, ako odu, kako bude? To će bude update, tako bude. Update, da. Daj Bože da ostanu. Da, neka ih nek ostanu.
Tako da, ali za petak se spremite. Nemam pojma, ljudi, evo iskreno da kažem, šta se dešava. Sloba će da sedi i da pa dobro, moraš ti da pričaš tvoju stranu, ja mislim, da, ono što smo sinoć pričali. Pa čekaj, mi bi mogli za petak ovo sutra da snimimo, a? Mi smo dovoljni. Ako ne budu, bit će, a glavno bombastičan video spremamo koji svi pričaju o tome, a niko ne priča. Kad dođe do toga, svi tu cmut, smeju se i pređu na drugu temu. Znači, verujte mi, nemam pojma. Milica Budala, naravno, je prva koja sve daje crno na belo. Ja Milici samo papire vani dokazuju i oni mi pišu da lažem. Da, opet ti pišu, da, pa nema više papire da vlati. A što oni meni pišu da lažem? I što mlataraš rukama, Milici? Daj bre, smiri se, ajde. Ko mentalni. Ko mentalni slučaj. Aj što oni meni pišu da lažem, nego što se ja Budala primam na to, a znam da ne lažem. Tako da, drugari, ostajte uz nas, da ponovim opet, kako se zove, Facebook stranica. Facebook, jeste. Instagram. Da, Instagram sad je počinjemo, zato što nemate svi Facebook, vidim da nemate, pa sigurno biste me zapratili. To mi malo stari imamo Facebook, a i malo mlađi Instagram. I Instagram je u pripremi, mora to Sloba da poveže, ja to ne znam ništa. Da. Ja samo... Ajde ljudi, ajde, pa mi treba i TikTok da otvaramo. Jao. Šalim se, nećemo. Tako da i ovdje like, share, subscribe. Ajde, ako niste subscribe, udarite. Ting! Ping! Ženu. Nemoj to. Nemoj to. Nemoj to. A ti mene što si vatala, bre, žena videla. Kad bi došlo ovako da ga gurnemo, a ti mi da ga gurnem iz stepenice. Tako da, drugari, ostajte uz nas, spremamo vam odličan video. Valjda će bude i za mene iznenađenje. Hoće. Vidjet ćete, pisat ćete u komentarima. Ćao! Ćao!